izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Vidiš da mu se ne sviđa kad mu pevam? Nisi uporna. Nije tebi vrištalo i kmečalo u pola noći. Lomiću čaše od kristala. Mnogo si slatka. Hvala ti. Sanjam te, sanjam skoro svake noći. Kad dođu teški dani, kad napuste te svi. Sadašnji dečko? Da. Je trener u konjačkom klubu. Molim. Ja od konja ne mogu da pogledam. Milan Todorović. Da, izvolite. Inspektor Spasić je ovde iz Kragujevačkog SUP-a. Ceca Show. Svakog petka od 22. Samo na Blic televiziji.